svi možete da, da dovedete. To je dobro, jer je prvo bilo da li da se dolazi ili da se ne dolazi u Palanku, onda smo se dogovarali da, da može ovako. Što se drugog dela tiče, a to je kako i na koji način sredstvo da se koristi. Sredstvo će sutra da preuzmu ljudi iz opštinske uprave, iz mesnih kancelarija, gde će u kontaktu sa vama kao članovima štaba. Pa evo, na osnovu dogovora sa komandantom kriznog štaba opštine Smederevska Palanka, dogovorili smo se da čitava teritorija opštine Smederevska Palanka se dezinfikuje i da to uradimo u što kraćem roku. S obzirom da nam vremenski uslovi nisu dozvolili to kad smo trebali da uradimo, mi smo danas sa ljudima, sa poverenicima Saveta mesnih zajednica, sa ljudima koji su zaduženi u štabu za civilnu zaštitu, kako, na koji način ćemo to sprovesti u svim seoskim mesnim zajednicama i prvi dan koji bude bio lep, gde nam budu dozvolile vremenske prilike, tog dana ćemo uraditi dezinfekciju u svim mesnim zajednicama. Ovom prilikom želim da zamolim sve meštane svih mesnih zajednica koji žele da se uključe u ovu akciju, da se jave svojim predstavnicima Saveta mesne zajednice, jer će dezinfekcija se raditi sa atomizerima koji su rasprskavajući, čak može čak da se radi i sa onim klasičnim traktorskim prskalicama koje su dobro očišćene, oprane i da jednostavno sve javne površine na čitavoj teritoriji u jednom danu to uradimo. Radit će se od 17:00 u vremenu kada je policijski čas, tako da uopšte neće moći i nema potrebe da meštani sa tih teritorija, tih mesnih zajednica se tada šetaju, da se kreću, jer će se zaista tog dana raditi, a ljudi iz svih mesnih zajednica po instrukcijama štaba i svega onoga što smo se dogovorili će znati kako i na koji način to da sprovedu. Pokrivene su sve seoske mesne zajednice? Da, naravno, zbog toga smo se i dogovorili, jer prosto geografski nije dobro da recimo uradimo dezinfekciju u Cerovcu, ne radimo u Pridvoricama, uradimo recimo u Vlaškom dolu, ne uradimo u Gršcu, ili uradimo u Azanji, ne uradimo u Selevcu i tako. Tako da je to razlog zbog čega smo mi imali danas ovaj jedan vrlo konstruktivan sastanak. Ja se zahvaljujem ovim ljudima ovde koji zaista imaju dobru volju i dobru želju da u interesu svih građana teritorije opštine Smederevska Palanka, zbog bezbednosti, zbog celokupne situacije koja se nadvila nad čitavim svetom, da to uradimo i sprovedemo i da opet budemo jedna od opština koja je opet nešto među prvima u Srbiji uradila, tako da će sve naše mesne zajednice u selima biti dezinfikovane. To će pisati kako, na koji način. Mi ćemo da imamo dinamiku, sad ćemo da se dogovorimo, mi smo nešto napravili, vi slobodno recite, to je malo ili je dovoljno. Mi smo svi ovde da se dogovaramo i svima je nama interes da to bude, što se kaže, odrađeno kako treba i kako valja. Što se tiče samog dizela za traktore, to što vi kažete, dogovoreno je sa komandantom štaba da 5 litara, onaj ko bude tražio, ko smatra da mu treba, da je 5 litra po traktoru, po vozilu, je sasvim dovoljno da bi odradio taj deo posla koji će da odradi, da isprati jednu ili eventualno dve prskalice na teritoriji svoje mesne zajednice. Ja mislim da mi svi imamo traktori kući i da je to sasvim u redu i realno 5 litra da po traktoru. Ne ide u Palanku, ne ide nigde,